Što se tiče samih programa, vi vrlo dobro znate da je Srbija jedna od zemalja pristupnog procesa, ne jedna, nego možda i zemlja koja je na najbolji način uspostavila sve strukture i mehanizme za korišćenje predpristupnih fondova i u tom smislu kao nacionalni IPA koordinator obavljam tu funkciju već zaista godinama i samo ministarstvo i sektor za prekograničnu saradnju. Zaista radimo intenzivno na tome da sve naše korisnike, što znači sve zainteresovane strane sa lokala, dakle opštine, regionalne razvojne agencije, civilno društvo, dakle različite organizacije, udruženja, nevladin sektor i tako dalje, animiramo i pomognemo da se identifikuju i dakle pre svega važni projekti, ali i da se naravno povežu sa svojim, da kažem, pandanima, sa svojim kolegama iz opština, preko graničnih opština sa kojima dele interes i na kraju krajeva dele potrebe za nekom vrstom novog održivog razvoja u svojim sredinama. U tom smislu zaista smatram da je Srbija pokazala pun kapacitet. Naravno, uvek možemo bolje, možemo više. Trebalo bi još više da radimo, jel tako, na neki način i obukama na lokalnom nivou za uopšte pisanje projekata, pripremu projekata, pronalaženje partnera, ali mislim da u dobroj meri već to smo savladali kao gradivo, ali da naravno, kažem, opet možemo i više i trudit ćemo se i više, jer je to ono što zaista donosi konkretnu korist od samog procesa evropskih integracija.